Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas će moja mama spremiti nešto što ja sigurno neću probati. Zato što sam tvrdoglav, ali to ne znači da vi ne trebate probati. Uživajte i slatko jedite. Zdravo i od mene. Pošto vam je moj sin već poželao dobrodošlicu, ja ću taj deo preskočiti i napravit ću vam neke neobične njoke koje do sada nisam pravila, pa se nadam da će njegova tvrdoglavost tu malo i popustiti, da će ih ipak probati. Tako da, eto, uživajte. Ono što ćemo prvo uraditi, a to je da probarimo malo njoke. Znači, nećemo ih skroz kuvati, ali ne možemo ni da ih stavimo sirove, jer će kratko to sve biti u redi. Tako da ćemo njoke da probarimo možda jedno 5 minuta u vreloj vodi. Dok nam se njoke kuvaju, uzet ćemo jednu veću glavicu crnog luka i nju iseskati na sitne kockice, malo propržiti i izdinstati mleveno meso. Evo, luk je lepo distan, sad ću da ubacimo mesance. Evo, izdistali smo i mesance, nećemo baš da ga kremiramo. I sad ćemo da dodamo začine. Što se tiče začina, ide soj biber, aleva paprika, suvi začin, origano. To sve lepo promešamo i onda stavimo jedno pakovanje krem sira 200-250 grama koje već imate. I paradajz pire. Pekač sam samo malo podmazala uljem, nema potrebe nešto mnogo da ga mastite. I sad ćemo sipati pola smese ovog mlevenog mesa dole na dno. I onda preko toga sipamo one samo malo probarene njoke. I odozgo ponovo ova druga polovina mesa. Malo to rasporedite, da ne bude sve na istom mestu, koliko možete.
sad ćemo da sipamo ostatak fila. I odozgo ide naravno naša omiljena mozzarella. I to, boga mi, neću štedeti. Jeste da je kriza, ali jednom se živi. Samo u mom stomaku nije kriza, sve više buja. Moram da upišem neki belly dance. Imam čim da zatresem. I sad ćemo to naravno da tutnemo u rernu. Ne treba dugo, znači eto, čisto da se mozzarella ispeče malo. Istopi, pardon. I evo ih. Eccola, što bi rekli Italijani. Naše fenomenalne, neobične njoke su gotove. Malo samo da se prohlade, koliko možemo da istrpamo u usta. Nadam se da vam se recept dopao, da ste uživali, da ćete ga praviti i da ćete nam javiti utiske, mada to nikad do sad niste uradili, ali ajde, može se nešto i promeni. Ćao!